da još malo unesite svetlo u taj Levski pobed. Pa dobro, Levski je bio, dobro, to je bio mladinac jednostavno koji je promenio samo ime, to je pod pritiskom Bugara. Da oni su bili tu? Pa bili su tu 1941. godine, prvo su došli Nemci pa su oni njima ostavili to da oni upravljaju Pirotom i Pirot je imao tu bugarsku vlast, to su bili svi Bugari, činovnici, šta znam ko je sve tu bio. Da. Ali tu su uglavnom komandovali Bugari. Ja sam za vreme okupacije završio drugi, treći i četvrti razred. I to sam na bugarskom jeziku morao da pričam. Međutim, moram da kažem, moja učiteljica je bila neka Vasilka Ninova, to je pamtim sada. I ima puno poštovanje za nju. Ona nije previše insistirala to na da mi budemo Bugari. Ona je znala da mi nismo Bugari, da smo u tome. Ali je vodila račun o tome da nas nauči da govorimo bugarski. Tako da sam ja u to vreme savladao taj bugarski jezik i ja sam kontaktirao posle sa nekim Bugarima i tako dalje u vozu, pa razgovaram na bugarskom i pitao da li ste vi Bugarin? A sam Bugarin, a sam Srbin. E, sad ću da vam tu jedan detalj koji mi je ostao trauma u detinjstvu i nosio sam ga kasnije i sve kao čekam da vas pitam. U to vreme ti koji su igrali za Levski, bivši fudbaleri o mladincu i vi koji ste bili uz njih, išlo je nekako podrugljivo to da ste Bugari, da ste menjali prezime? Pa menjali smo prezime zato što Bugari nisu hteli da ja budem Jovan Jovanović, nego sam bil Ivanov Jovanov. Ivan Ivanov. Ivan Aleksandrov Ivanov, to je bio njihov. Pa smo morali tako da se legitimišemo. E to silom bilo tako? Pa normalno. A imali, e sad se je razlikao, to je bio izraz, pisalce, ja to pamtim kao traumu, pisalce kao Bugarin, a ovaj se nije pisal kao Bugarin. Pa znaš šta, tu me niko nije pitao da li ćeš da se ovako ili onako, on ga samo, ako treba da se izjasniš da li si ovo ili ono, on neće da te pita, nego on napiše Bugarin. To te nije pitao. Ne, a ovi koji nisu se pisali, oni su nekako se drugačije ponašali. Jer su oni bili pobeda, ajde simbolično kažem, se delili tu na ove i na ove? Ne, ja mislim, pošto se da kažem, ja se tih vremena i ne sećam kakva je tu podeljenost bila između onih koji su bili Bugaraši i oni koji su bili čistokrvni Srbi. Ja znam da sam ja bio Srbin i normalno bez obzira što sam ja morao da komuniciram sa mojom učiteljicom na bugarskom jeziku, ja sam u kući bio Srbin i moja majka je Leskovčanka i ona me branila od toga da ja budem Bugarin. Jer oni su bili dokle, do Bele Palanke, dalje? Do Bele Palanke, tu je bilo neke granice.